Technoclix vrši prodaju navigacija sa najnovijim mapama i IT opreme sve na jednom mjestu. Možete ih posjetiti u Sarajevu u ulici Stupska 20A, naselje Stup Tibra Pacific 2 ili putem web sajta www.technoclix.com i na Olixu Technoclix. Što je? Hoćeš ti da voziš? Ha? Ispričaj mi, bit će ti lakše. Neka kroz reći umine ja. Kao da smo sami na ovom svetu. Meni treba utrasa. Kao da
Što je? Hoćeš ti da voziš? Ha? Jo, ekipa, hajde se izvuj se, izvuj se, hajde. Evo, moramo mu dovoljiti ekipa. Džaba, hajde. Sjeti. Sjel. Malo ti ga, vola, vare, prsta. E, tako. E, hajde. Da vidimo, znaš, hajde. Ota, hajde. To, dobro je. Hajde sad, pozdje to. Hajde skrijeni, pa na desno, malo desno. Gleda ispred sebe. Kako ide? Dobro. Jesi pozdrav ekip? Kako? Reci mi jednom čao ekipa. Čao Piko. Hajde, hajde. Oto. Brže, pa brže, bolam. Ispravlja, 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 ispravlja. Opa, ne u rupu, majstore. E, majstore, sad ćemo rikat. Ne, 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 sad ovako, mlata, ovako, ovako ostaje. Ovako, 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 ovako. Tamo sad si joj, moram parkirat kamion. Polako, polako. Nemoj, ne, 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 ne. Nemoj da mi prozor otvoriš, opran kamion, ba umrnat ćeš mi prozor, bala. Nemoj ništa kirat, samo sjedi i uživaj. Rekao sam da španje. Ođi bolo, ođi pik. Babo, mamo čuva. Mamo čuva. Babo, mamo
Šta se neko ekipi? Još, pa ne treba više, vidio smo prišli dovoljno, tamam. Reci pozdrav ekipa, maši. Pozdrav.